Sale, čekaj, da te. Ajde, Beli, ajde! Ubiđeš na... Ajde, Beli, ajde, Beli! Malo da uhvatilo. Ivo, brsi komunja je. Opa! Ajde! Bravo!
Ajde se, bravo! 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 Ne radi što sam ti rekao. Ajde, bili. Ko levo da si šut? Ajde trči me. Ko je car? On je doktor. On je doktor. Čega doktor? Doktor doktorski. Dobro, budimo.
Opa, a? Dobro, brate, kontra preuzimanje, Primo. Šta ti prebacuješ u ovom stop? Kapore, lepo si ispao. Ispo lepo kapor. Kamera kaže drugačije. A zapisnički sto šta kaže. Baci mu je. Kao ja sam ti smeta. Ej, jebi. Opa! Ajde, trči, debeli, ajde! Sve je krenulo kad je Rale teo da mi doda loptu. Samo nama je dao, brate. Au, nije. Igraj! Trebaj, Miki, Miki! Sve će ulaziti. A, faul. Faul. Čisto, čisto. Faul. Ajde, trči ti koji gore. Delić. Delić. Aha. Ide. Dale, dale. Opa! Koraci. Thank you.
Ne može, šta? Ja sam dvukao, 28. Evo sad će za minut.